Dobrodošli u podcast Ona. Ja sam Mija Pešić, a u ovom podcastu bavit ću se uspešnim ženama iz Srbije i regiona. Ženama koje žive svoje snove, rade ono što vole i jako su uspešne u tome. Ugostit ću žene iz različitih oblasti i razgovarat ćemo o svemu, od posla do porodice, od ljubavi do zdravlja. Pričat ćemo o uspehu, njegovoj formuli, potrebnim veštinama i izazovima do njegovog ostvarenja. Želim da podelim sa vama njihove priče, savete i iskustva sa ciljem da podržimo druge žene, da razviju samopouzdanje i da budu najbolja verzija sebe. Daćemo vam inspiraciju i motivaciju da preduzmete akciju i da živite svoje snove. Pridružite mi se na putu ka uspehu. Ja sam kozmetičar sa vizijom i to je zaista tako, ali ja zaista smatram da sam više od toga. Ja sam zapravo osoba koja ima biznis viziju. Ja znam apsolutno sve da radim. Tako da ako, na primjer, zaposlena kaže uveče, ja ujutru ne dolazim, ne znam, iz 101 razloga, razbolela sam se, ne osjećam se dobro, bolesno mi je dete, imala sam smrtni slučaj ili šta god, a mi imamo pun dan, ja uskačem, ja sve završavam, tako da moj posao, dok je mene, nikada neće trpeti. Preduzetništvo je izazovno. U preduzetništvo ne treba da se ulazi ukoliko niste spremni da date 110 ili 130% sebe. Danas imam čast da ugostim izuzetno snažnu i inspirativnu ženu. Ona je vlasnica najluksuznijeg salona lepote u Srbiji. Njen cilj nije bio samo kreiranje lepote, već promjena načina shvatanja estetike, šaljući snažnu poruku o čistoj, prirodnoj i nenametljivoj lepoti. Spremite se za jedan motivacioni razgovor koji će vas inspirisati da verujete u svoje snove. Vidjet ćete kako je njena posvećenost i naporan rad nju doveo do uspeha koji, kako i sama kaže, za nju je bio jedina opcija. Ova pametna, mlada i prelepa žena je Danijela Vukojević. Danijela, dobro mi došla. Bolje te našla, Mija. Kako si mi danas? Odlično. Hvala što si pristala da budeš gost u mom podcastu i da podelimo sve tvoje savete, da pričamo kako si ti dostigla ovako veliki uspeh sa publikom i da im budemo neka motivacija. Pa dobro, uspeh je relativan pojam. Aha. Ne bih ga definisala kao veliki. Uh-huh. Jeste prisutan, postoji, svesna sam ga, već ga nosim na svojim leđima jer ima i pozitivne i negativne strane. Uh-huh. Ali nije veliki, ima tu još mnogo da se radi. Dobro, ti si skromna, da, ali ovako sa strane i ono što ja kako doživljavam, rekla bih da si baš veliki uspeh postigla. Šta je za tebe uspeh, definicija uspeha? Kako ti to vidiš? Pa nemam neke ja definicije u životu. Nemam neke kao ono kao neki moj moto života ili tako nešto. Te neke krilatice za koje se kao čvrsto držim. Možda najbolji savjet koji sam dobila u životu i kog se držim je da gledam svoja posla. To je najbolji savjet koji sam dobila i prosto samo sam svoju energiju usmerila u svoju viziju, usmerila na sebe i prosto putevi su se sami otvarali i evo me danas ovdje. Bravo. Ti si otvorila Elegance Beauty Spa. Odakle je ideja za tako luksuznim salonom lepote na našim prostorima? Pa sama činjenica da se Beograd na vodi gradio i da sam znala kakav će to projekat biti. Prosto mi je nekako to bio logičan sled okolnosti da Srbija, pošto je dobila Beograd na vodi i pošto je Beograd na vodi bio u nastajanju, ja sam jedan od prvih zakupaca Beograda na vodi i otvorila sam salon dok je dole bilo blato, ali bukvalno nije bilo ničeg. Prosto sam osjetila potrebu da Beogradu podarim nešto što sve svetske metropole imaju. Znači da spojim luksuz, glamur i da im ga učinim pristupačnim i da im pokažem da ta luksuzna nega i luksuzna kozmetika koja je zapravo pristupačna i cenovno i samo nam nije bila prisutna zbog raznih stvari koje su se dešavale i sankcije i inflacije i tako svega, nije nam bila pristupačna fizički, samo sam je dovela u Beograd i učinila je pristupačnom velikom broju žena.
Bravo. A ti si po zanimanju ekonomistkinja, je li tako? Završila si ekonomski fakultet. Jest. I otkud ti u svetu lepote? Ajmo taj malo put, to mi je jako zabavno. Pa moj put je vrlo neobičan i mislim sad bio je jako težak i puno sam se namučila, onako ne bih ga preporučila svakoj devojci, ali prosto za mene je bio jedini. Pa kao, još kao dete sam imala razne talente, od slikarstva preko toga da sam se non stop igrala sa lutkicama, oblačila ih, šila, kreirala, pravila im kućice. U stvari, moj najveći talenat je taj talenat za lepo. I s obzirom da se nisam realizovala u tom segmentu da budem arhitekta ili modni dizajner, iskreno nisam imala podršku roditelja. Prosto bilo je drugo vreme, bio je rat, bilo je bombardovanje. Tad je trebalo da nekako taj svoj životni put usmerim. Moji roditelji su ljudi koji su celog života bili privatnici, prosto racionalni, stabilni. Odrasla sam u zdravoj porodici, ali s obzirom na okolnosti koje su prosto nam bile nametnute, morali smo da budemo onako realni i racionalni. Nikad se ne zna šta će biti. I onda otac i majka su za mene imali ideju i viziju da da bi trebalo zapravo da budem sudija ili advokat, i uvek sam kao dete onako delila pravdu, bila pravična. Međutim, i tako su me i usmerili da to bude prvo srednja ekonomska, posle da to bude ekonomija. Međutim, moj talenat je preovladao i onda sam ja zapravo sa 21 godinom otvorila prvi kozmetički salon u Kragujevcu. Znači, pričamo o proteku vremena od pre 16 godina. Sada imam 37. Tada nije bilo ni YouTube-a, tada nije bilo ni interneta, tada nije bilo ni obuka za kozmetičare. Ja sam bukvalno samouka bez jedne jedine diplome. Ja to sad ne mogu da objasnim. Znači, ja sam samo bila vođena kao nekom rukom iz viših dimenzija. Ovo sad zvuči potpuno onako, kako bih rekla, možda apstraktno i luckasto, ali zaista je tako. Pritom, to nije moj prvi posao. Ja sam zapravo sa 18 godina, nakon završene srednje škole, napravila teretanu za žene, jer sam u tom momentu bila jako usmerena samo na fizički izgled, i to je bila kao neka faza odrastanja koja je relativno bila i površna, ali sam kasnije došla do raznih saznanja, verovatno tako svako od nas, i sve devojčice prolaze kroz te faze razvoja i faze izgradnje. I tu sam imala podršku roditelja, da, pošto i oni su preduzetnici i stalno, mislim, od kad znam za sebe, oni imaju privatan biznis, i prosto sam uz njih odrasla i taj posao je način života. Mislim, od kako se probudim, ja znam da i posao nam je bio u kući i uvek je to tako nekako funkcionisalo. Tako da sam ja u svojoj porodičnoj kući u Kragujevcu, pored lokala koji su držali moji roditelji, napravila žensku teretanu koja je za jako kratko vreme postigla uspeh. Dolazile su sve žene tako iz kraja, posle i žene iz drugih delova grada, da ih ja treniram. Međutim, naravno, ja sam u tom momentu bila nezrela, iako je to jako lepo krenulo. Ja sam htjela nešto drugo, pa sam onda kao razmišljala kao šta bi i kako bi moglo, i nekim neverovatnim sticajem okolnosti, gde sam ja stalno nešto sebe ulepšavala i gledala kao gde bih mogla, nokti su, na primjer, u tom momentu bili jako popularni i niko ih nije radio. Radila ih je neka žena u tom momentu u nekom stanu u Kragujevcu i nije bilo drugih kozmetičkih salona. I onda moja sestra koja je u tom momentu živjela u Beogradu, a ja u Kragujevcu, ja je zamolila, pošto, kažem, nije bilo interneta, da se ona raspita gde se to kupuje. I saznamo za neki salon koji je jedini u tom momentu to prodavao, uvozio iz Kine, i mi odemo tamo i kupimo, i ja krenem sama da radim sestrama, tetkama, mami, onako u kući. I u momentu tom išla sam kao u neki salon na masaže, znači imala 20 godina, i ta devojka koja je u tom momentu otvorila salon mi je pitala, ja, koliko su ti lepi nokti, pa ko ti to radi? Ja kažem, pa ja to sama. Kaže, kako sama? Takve nokte radiš sama? Ja kažem, pa da, ja sam sve kupila, ja to imam kod kuće. Kao, ma nemoj da zezraš, pa gde si našla to da kupiš? Ja kažem, pa
ja našla. Ali ko želi nađe. Tako, ali to je, verujte mi, za to vrijeme to je bilo pojam. Znači, to je sad ovako kad pričam smiješno i deluje onako lagano, ali to je zaista bilo pojam. I ona kaže, hajde ti da kao radiš sa mnom. Ja kažem, ja, pa to mi je baš lepo zvuče. Ona kaže, ja imam kao mnogo klijenata, ti bi ovdje kao baš lepo razradila posao. Ja u tom momentu, jer nikad nisam planirala da se bavim time na taj način, ništa, ja odem, kažem to roditeljima, otac kaže ne. Njemu to se nije dopadalo i... nisi tako, imala podršku, prosto da. Ne. Ma ništa, meni se to sviđa, vuče me nešto, znači ja to moram. I ja se dogovorim sa njom i ja to krenem. Radila sam kod nje 7 mjeseci i nakon 7 mjeseci, kada sam imala 21 godinu, tačno, znači ja sam napunila 21 godinu i u tom istom mjesecu sam otvorila salon. Tako sam počela i vrlo je bilo onako i simpatično, i izazovno i turbulentno, ali eto, bez ikakve edukacije sam otvorila prvi kozmetički salon. Znači, vođena samo svojim talentom u rukama. A ja bih rekla da danas mnogim ljudima izgovor zašto ne žele da se upuste u neki svoj privatan posao u preduzetništvo, baš to kao, ma nemam ja sad novac za to, kako ću ja da otvorim takav salon, a tebe to nije sprečilo. Ti si našla način. Da, nije samo za salon. Mm-hmm. To si upravo, ali nije samo za salon, za bilo, za koji, bilo koji biznis. Tako je, da, za bilo koji biznis. Jao, pa nemo, ma to nije istina. Mm-hmm. Pare su svuda oko nas i do para se najlakše dolazi. Mm-hmm. Ja isto, mislim, nisam mogla imati taj toliki novac sad za ovaj salon koji sam otvorila, pa sam našla posao poslovnog partnera. Mm-hmm. I to je opcija i to je nešto što je mnogo čistije i mnogo normalnije nego bilo koji drugi put. Tako. Mislim, ja to tako vidim. Da, ali ti si opet imala i tu snagu i moć da ubediš nekoga da veruje u tvoju ideju. Jer to što si ti želela nije baš bilo kod nas poznato i takav vid salona i sve, ta tvoja vizija je uspela da ubedi investitora. Tako? Pa možda moja iskrenost. Mm-hmm. Da, možda moja iskrenost, moja strast i to što sam već iza sebe imala te rezultate. Znači, pokazala sam jedan kontinuitet i to je to. Ne mislim ni da sam nešto posebno ni snažna ni moćna, nego prosto sam iskrena, imam viziju, imam cilj i... I znaš šta radiš. Tako, idem pravolinijski. Bravo. A zanima me, u Beogradu na Vodicu je prvi salon, je li tako, u Beogradu koji si otvorila? Ili je bio još neki? Ne, to ne, je prvi. To je kada prvi. Ja sam sa 27 godina sam se preselila u Beograd i tu je bilo i neke pauze u radu i nekog lutanja. Imala sam čak i 2 neuspela pokušaja. Ne mogu ni da kažem da su potpuno neuspela, ali nisu mi pružila ono što sam ja zapravo htjela, jer ja sam sa 27 godina odradila potpunu prekvalifikaciju. Završila i srednju za kozmetičare vanredno i posle visoku. Tako da onda sam se udružila sa lekarima i probala da idem u tom smeru. Međutim, lekari koje jako cenim, volim, poštujem i koji su jako velike estete, koji se zapravo bave estetikom, nisu osobe koje imaju njuk za biznis. A ja sam ipak biznis. Business lady. Tako da tu smo se samo mimoišli, ostali smo i dan danas veliki prijatelji, ali sam ja krenula ovim putem, oni su ostali tamo da idu svojim putem. Zanima me koliko ti je bilo teško da nađeš radnu snagu, da kažem, tim ljudi koji će da rade sa tobom. Istomišljenike. Tako je. Pa jako je teško. To je zapravo najveći izazov i mislim da će biti još dugo. Izazov i za mene i za sve moje kolege. Malo pre početka emisije sam se našalila, ja kad čujem da neka devojka hoće da otvori salon, ja ono se sažalim na nju. Ali to je zaista tako. Ne postoje dobre ustanove u našoj zemlji koje se bave edukacijom kadrova za kozmetičare. Posebno ne postoje ustanove koje se bave tim luxury customer servicom. Jer je to jedan potpuno novi pristup za naše tržište, da pružimo jedan visok nivo usluge klijentima koji zapravo puno putuju, koji imaju novac, koji znaju šta je dobro, koji su svašta videli
Znači, mi ovdje u Srbiji nemamo adekvatnu radnu snagu koja može da odgovori na te uslove i na te zahteve tržišta. To mogu da nam ponude devojke i momci koji su već bili, na primjer, na brodovima, koji su radili u nekim luksuznim hotelima i koji su ovdje došli i doneli tu poslovnu etiku. I jako volim da sarađujem sa njima, jer oni znaju šta je rad, red, disciplina, odgovornost. Jer bez obzira što, na primjer, kozmetički salon, eto, prvenstveno za mog oca, a ja polazim uvek, znači, od svojih korena i za moje nekako to okruženje gdje sam odrasla, predstavlja nešto što nije toliko, kako da kažem, nije shvaćeno ozbiljno kao zanimanje. A to je nešto što sam ja sad svojim pristupom radu apsolutno demantovala i pokazala i da može mnogo više da se zaradi i da može da se pruži jedan vrhunski kvalitet usluge i svega onoga, potpunog jednog iskustva u tom, kako da kažem, u tom radu. Znači, demantovala sam ta mišljenja da to nije toliko ozbiljno i pokazala sam da zaista jeste. E, znači, najveći izazov je sad naći radnu snagu. E, onda sam ja odlučila da iskorenim zapravo uzrok. Znači, da vidim šta je uzrok. Znači, nemamo radnu snagu, hajde da ih napravimo. Da, ti si pokrenula i sada svoju akademiju. Jesam. Da, i sad verujem da ti je malo lakše, jer možeš ti od početka do kraja da napraviš... Pa nije mi još lakše, ovo je tek u povoju. Dobro. Nije mi još uvek lakše, sad mi još teže, jer imam dva biznisa. Jao, da. E, onda sam se tu našla još sa različitim, da se rvem sa različitim izazovima. Mm-hmm. Znači, pokrenula sam školu, dobili smo akreditaciju Ministarstva prosvete. Imam 5 različitih modula, to je nešto što je zaista... Znači, dobili smo status javno priznatog organizatora obrazovanja odraslih. To je najveći status u obrazovanju odraslih koji Ministarstvo prosvete dodeljuje. Bravo. Jako sam ponosna na to, puno sam se trudila da do toga dođem. Međutim, ja sam zaista, koliko god da sam inovativna, koliko god da imam viziju, s druge strane sam tradicionalna. I taj svoj i pristup u kozmetičkom salonu i sam zapravo napravila tako da sam objedinila tradicionalni spa protokol sa inovacijama i sa svim najboljim brendovima sa kozmetičke scene svetske. Mm-hmm. Isto taj pristup sam htjela da primenim i u svojoj školi, da zadržimo, znači, te tradicionalne vrednosti i da ih, znači, potkrepimo svim modernim. Zato se moja škola zove Elegance Beauty Academy, savremena škola nege lepote i lepog ponašanja. Da, uvela sam bonton u obrazovni sistem i na to sam isto ponosna, ali o tome možemo malo kasnije da pričamo. Znači, taj tradicionalni pristup koji sam zapravo zagovarala se ispostavilo da je bio greška. Da, to je, pa ne mogu da kažem da je to sad moj peh, ali prosto tržište se za ove dve i po godine od kako je korona, znači sad već ima 3 godine, ali posljednje 2 godine se jako vidi da se tržište promenilo, zato što se mnogo prešlo na online. Ja sam htjela da to bude i dalje, mislim da je to jedini pravi i zdrav način. To je kao sad, na primjer, kad biste učili medicinski fakultet online. Tako prosto je, da budete nemoguće, hirurga online. Tako je, zato što je prosto nemoguće baviti se kožom, baviti se najvećim ljudskim organom i učiti o njemu online. Ali tržište prosto to tako hoće i sad smo napravili platformu koja će biti lansirana 1. septembra. Ovo premijerno, evo kažem, jednu baš ozbiljnu platformu, mogu reći u ovoj branši najozbiljnija platforma na svetu za obuku kozmetičara, bit će prevedena i na engleski jezik, plasirat ćemo je putem Amazona, tako da zaista očekujem zaista i sa tom školom svetski uspeh. Pravo. Mislim, na to sam spremna, ali hajde da probijemo ovdje ovo tržište i da pokažemo kako to može. Zapravo, škola je zamišljena tako da ima 3 nivoa. Basic kao osnovni nivo, napredni i pro nivo. I da ide onako
Postupno, znači nakon završenog prvog osnovnog gimnazija. Može da se ide i napredni, može da se ide i na pro, ali mogu da se kupuju i odvojeno. Mm-hmm. Znači i napredni i pro za osobe koje su već kozmetičari i koje žele samo da se unaprede. Pa ćemo vidjeti kako će to funkcionisati i naravno, znači imamo ta tri modula i plus imamo module da imaju uz svaki od ta tri modula praksu u Elegance Beauty Spa salonu, e, nakon toga mogu dobiti akreditovanu diplomu. Mm-hmm. Da. Znači, kad kupe i online program i odrade praksu, a ako ne odrade praksu, mi ne možemo da izdamo taj akreditovani sertifikat. Naravno. I mislim da je to potpuno fair, ali za osobe koje ne žele da plate puno svoje obrazovanje, jer obrazovanje, kako da kažem, mnogi ljudi kažu obrazovanje je skupo ili skupa vam je škola. Znači da, to je zapravo ono sa čime se susrećemo, ali ja ne mislim da je skupo. Znači ako jedna škola košta, ne znam, 5000 eura, mm-hmm. a ja vam garantujem da ako naučite da radite kako treba, vi tih 5000 eura možete da zaradite za jedan mjesec. Mm-hmm. Kako da kažem, je li to skupo? Naravno da nije. I onda do kraja života zarađujete 5000 i još preko toga. Tako je. Mislim da nije skupo, samo je važno ko šta odabere. Tako je. A kako se boriš sa tim da devojke koje rade kod tebe u salonu, da kažem, ukradu znanje, ali pokupe sve što ti radiš, način na koji radiš i odu od tebe da otvore same salon ili da se prebace kod nekog drugog. Kako se boriš sa tim? Jer poznato je da iz te beauty industrije, kozmetičke, frizerske, čim nešto malo kao nauče, sad ja mogu sve sama, ne trebaš mi više ti uopšte, idem ja ću to mnogo bolje, pa se u stvari desi malo obrnuta priča. Ovako, ali... opet bih se ja tu vratila na, znači da vidimo šta je uzrok toga. Mm-hmm. Znači to je nedostatak poslu etike. Mm-hmm. Evo sad nešto što sam uradila upravo i što će biti lansirano kroz naredne dve nedelje, mm-hmm. je moja e-book knjiga, da, elektronska, znači u vezi poslovnog bontona. Mm-hmm. Znači kako da postignete poslovnu izvrsnost. Mm-hmm. Tu ću naučiti devojke, posebno devojke iz beauty sfere, kodeksima poslovnog bontona i poslovne etike koje naravno nisu imale priliku da nauče niti kod kuće, niti u školi. Tako da, što se toga tiče, ja sam za svaki napredak. Znači, pored mene, svaka devojka koja je radila kod mene u salonu, neka možda želi to da prizna, neka možda ne želi, ali svaka je pored mene procvetala. Znači, na mojoj energiji one se okrilate, ja im doslovno svo svoje znanje prenesem. Ko uspe da to moje znanje prihvati i upije, on zaista može da ode baš daleko. I ja mnogo volim da vidim kako devojke zapravo pored mene napreduju i kad devojka dođe i kaže, Daniela, ja mislim da je sad meni vrijeme da idem dalje sama, ja ću uvek tu da je podržim. Mi smo i distributeri za nekoliko brendova, uvek možemo da sarađujemo na različitim seminarima koje ću u budućnosti ja organizovati ili koje organizuju druge kolege. Mi ćemo se viđati, pa zar treba da okrećemo glavu jedna od druge? Naravno da ne. Znači to je neka poslovna etika, to su neki lepi maniri koji se zapravo nose iz kuće. Znači, imali su ljudi od koga to da nauče, ali možda nisu ni prihvatile prosto neke stvari od svojih roditelja, pa trebalo bi možda i da se obrazuju, ali nisam nikako za to da, što se ja tu imala sam i negativne iskustva, da neke moje zaposlene, iako su potpisale kodeks i dobile kodeks ponašanja u Elegance Beauty Spa salonu, radile su iza leđa, vrbovale klijente da im otvore salon, pa su otvorile salon preko puta mog salona i tako dalje. Bilo je svega, ali ja zaista verujem. Znači, ja se na to ne obazirem. Mm-hmm. Poželim sreću, ali zaista mislim da kad pokušaš od bilo koga nešto da ukradeš, znači da li je to nešto iz privatnog života ili je to nešto mm-hmm. u poslovnom okruženju, ne možeš da procveteš i zapravo ubiti te osobe koje kradu u svom realnom životu, žive i u svojoj realnosti, žive život dostojan žaljenja mm-hmm. i nikad nisu procvetale, tako da ne mislim da treba na tim postulatima graditi svoju sreću, graditi svoju budućnost i graditi svoju poslovnu strategiju, mm-hmm. nema tu napretka. Da.
Slažem se sa tobom. Ti si pokrenula, tačnije imate i franšizu koju prodajete, je li tako? Jeste. I možete da se razvijate po celom svetu, ne samo Beograd i Srbija. Jeste, da. Znači, pa da, ja sam zaista, kako sam ja sebe predstavila, ja sam kozmetičar sa vizijom i to je zaista tako, ali ja zaista smatram da sam više od toga. Ja sam zapravo osoba koja ima biznis viziju. Za sad ta ideja o franšizi postoji, tu je. U pregovorima smo sa čak nekoliko žena. One su sve našeg porekla, ali ne žive u Srbiji. Sad upravo u mom salonu je osoba koju obučavamo da otvori salon u Italiji. Da, to će biti zapravo prva franšiza Elegance Beauty Spa salona. Posle planiramo još dve, ali o tom potom, ja zaista trenutno nemam to vreme da mogu tome da se posvetim. Jer ja kad prodam franšizu, ja ću morati da putujem i ja se ugovorom obavezujem da idem jednom mesečno. Ali ja trenutno nemam to vreme jer se bavim školom koja mi je trenutno prioritet i tom online platformom. Prosto moram da idem postepeno, ne mogu da preskačem stepenike jer smo, naravno, nije dobro za biznis. Tako je. Koliko je bitna tvoja prisutnost sada u salonu? Baš to što pričaš da imaš još neke druge projekte i kojima moraš da se posvetiš, da li trpi to? Pa, ja nekako to, pošto je moj posao moj život, ja trenutno svoj posao živim i zaista sve o čemu ja pričam, ja to živim. Tako da sam sad na dva fronta i sve postižem. I radim u salonu, posvećena sam klijentima i gradim taj biznis pored, školu zapravo. Tako da za treću opciju, pošto je franšiza zapravo treća opcija, a četvrta je distribucija proizvoda, ja tome ne mogu toliko da se posvetim. Ok, je da se zaposli tim ljudi, sve je to ok, ali to je moja vizija i zaista to trenutno bez mene ne može da funkcioniše. Ako ja nisam u to usredsređena, barem 70%. A pošto je nemoguće da se kloniram, za sad sam na ova dva polja i kako vreme bude odmicalo nakon lansiranja škole od septembra, posvetit ću se franšizi. Bravo, a gdje je tu privatan život i kako balansiraš privatno i poslovno? Pa balansiram, da. Bravo. Pa balansiram, pa uspevam sve. Ja sam zapravo poznata kao osoba koja je baš onako super organizovana. Kod mene se sve zna, ali ono što je zapravo, pošto ovaj razgovor treba da bude motivacioni, kako bi podstakao mlade devojke, šta je zapravo najvažnije? Znači, da ne gube vreme, da nema nekih ispraznih ispijenja kafa, da nema nekog... Prosto to sam sebi davnih dana ukinula. Prosto ja ne gubim vreme. Ja imam vreme za sve i zaista sve stižem. Znači, ono što ne stižem, ne stižem, na primjer, da treniram. Ali prosto i to bih stigla kad bih želela. Tako je, ne samo znam. Da ubasiš u svoj raspored. Pa, da, ali prosto, eto, to ne radim. Jer sam prosto možda i istrošena onako energetski na sve te stvari, ali zaista sve stižem. Ne znam, ono kao imam jednom nedeljnu nabavku za kuću, jednom mesečno ili jednom u dva meseca imamo nabavku za salon. Znači, to nije uopšte tako često. Prosto smo ušli u neke rutine i nema vremena, prosto samo se prave spiskovi, po spiskovima se stvari nabavljaju, kupuju i nema tu nešto mnogo filozofije. I onda samo tačno isprogramiraš kako treba dan da ti izgleda i to posle samo ide od sebe. Bravo. A koji savjet imaš za sve mlade devojke, uopšte za žene, kada je reč o pokretanju nekog sopstvenog posla, jer čini mi se, a i malo pre smo razgovarale pre početka, da devojke danas zbog ovog interneta, Instagrama, svih ovih društvenih mreža, više se okreću u tome da budu influencerke, pa posle šta bude, ali da niko se više ne odlučuje ni na kakav posao, ni na kakav rad, na usavršavanje sebe, nego hajde da pravim neki zanimljivi sadržaj ili da kopiram već sve što postoji, pa kao tu su pratioci, može i od toga da se živi. Kako ti gledaš na to? Pa, nažalost, to je ogroman problem današnjice. To su u stvari oni izazovi što sam malo pre pomenula, koliko se zapravo tržište i koliko se sve promenilo u te posljednje 3 godine od kako je korona krenula da nas kosi. I te posljedice se tek sada vide. Znači, to je ono sa čime se sad baš onako suočavamo. Znači, pre 3 godine sam otvorila salon. 12. maja je bila
bio treći rođendan Elegansa. Znači, pre 3,5 godine sam dala oglase za posao, tad još nije krenula korona. I, na primjer, na oglase ti si, za... Ti izvini, bukvalno malo pred koronu. Ja sam, kad je bila sama korona, znači 12. maja sam otvorila... Da, to je već krenulo. Da, to je već krenulo, bio i lockdown i sve, znači u najgorem momentu. Imala sam sve moguće izazove. Sve što je trebalo, te snašla da, i sad možeš dalje. Da, i zamislive i nezamislive. Tako da... U principu, tad dam oglas, okačim ono na onoj platformi za zapošljavanje, javi se 30 osoba. Mm-hmm. Sad, na toj istoj platformi, okačim oglas, znači tražim osobu za poziciju fizioterapeuta, kozmetičara, prijavi se 3-5 osoba. To je zaista onako neverovatno i sa svim kolegama sa kojima pričam i sa ljudima iz drugih branši, sa svojim klijentima, svi imaju isti problem. Znači, to je prosto neverovatno. Jer taj zapravo online biznis je toliko preuzeo primat, mnogo ljudi radi od kuće, mnogo ljudi obavlja neke usputne sitne poslove za neke firme iz inostranstva, rade od kuće, na taj način zarađuju mnogo više nego što je prosječna plata u Srbiji. I to je zapravo nama, nisu svi ljudi otišli. Oni svi kažu kao ja, mnogo ljudi otišlo, svi koji valjaju su otišli. Nisu, ima dosta zaista kvalitetnih ljudi i ovde, ali ima i dosta ljudi koji su se prekvalifikovali, koji su se okrenuli toj digitalnoj platformi i koji su zapravo svoje interesovanje i zapravo poklonili tome i to je zapravo jako se odrazilo na manjak radne snage u svim sferama i u svim segmentima, u svim branšama. Uh-huh. A da li ti negde imaš neku ideju ili kako bi to poboljšala ili napravila neku motivaciju da okreneš malo devojke na tvoju stranu i u ovaj posao? Pa ovako, znaš kako sam ja to videla? Neće to moći tako zauvek. Prosto, ovo nije dobar mod. I ovo je nešto što je trenutno, kao što je, na primjer, sve se mnogo brzo menja. Znači, prvo je bio popularan Facebook, pa je onda popularan Instagram, pa su popularne slike, pa onda odjednom je popularan story na Instagramu. Tako je video. Sad je popularan Reels. Kako se sve to smenjuje, tako se menja tržište. Znači, samo osobe koje su ultra spremne za promenu i za inovaciju opstaju. Mnogo njih nije spremno za to. Tako da vrlo brzo će sve da se iskristališe, ko zapravo može da prati tempo, ostaće u influensu i u digitalu, ostale osobe će morati da nađu nešto drugo čime će se baviti, ali ja zaista mislim, znači ne iz svoje vizure, da ne postoji lepši osjećaj za ženu nego da radi nešto što voli i da bude u tom segmentu zapravo profesionalno ostvarena. Jer to samopouzdanje koje žena reflektuje kad je ostvarena, kad ima svoj novac koji zarađuje, kad je samosvesna i zaista, evo ponovo kažem, ostvarena, to ne može da se kompenzuje time što je, znači ona kad je potvrđena profesionalno, znači ne može da se kompenzuje time što je popularna na nekoj društvenoj mreži. Jer zaista ovo ima mnogo veću vrednost i težinu. Najbolje je kad je neko i popularan i zaista nešto radi i to je sve nekako onako lepo uklopljeno. Isto tako imam dosta ono komentara, zašto se ne snimaš, zašto nemaš svoj podcast, zašto ne pričaš kao, zašto se više ono kao nemaš neke kao teme o kojima se baviš. Pa nemam vremena. Jer ja zaista, ja radim. Da. Ja nekad po ceo dan ono ne uzmem telefon. Tako da prosto mora nekako da se prati nova era i da se nađe nekako pravi balans između toga da se radi i da ta forma za prisutnošću na društvenim mrežama bude zadovoljena, znači da se napravi opet neki balans. Ali to je nešto što svi zajedno, ovako kolektivno, moramo da naučimo i da nađemo neku meru i neki balans. Ali ono što si me pitala, da ti odgovorim i da poentiram, mislim da će ovo doba influensa, znači marketing i biznis magovi priče, influenceri će u budućnosti biti najbogatiji ljudi. I hoće sigurno, znači influencer će tek cvetati i rasti, ali samo osobe koje su ultra inovativne mogu da prate taj tempo. Osobe koje to nisu će morati da zaista se uzemlje i da se late nekog posla koji zaista može da donese
jednako novca, ako ne i više. Tako je. Meni je nekako okej da neko ko je već ostvaren u nekoj branši, da to onda prezentuje i da u tome bude najbolji i na internetu i da bude influencer u tome. A to je i na, u stvari to poenta. To je nekako poenta. To je poenta, znači da pružiš korisniku sadržaj. Tako je. A ne da budeš lutka barbika koja kao... Tako je. Ako Instagram nestane, šta si ti? Tako je, mene to zanima. Ako se aplikacija ugasi, tako ko si ti? Šta ti radiš u svom životu? Tako je. Ja sam imala peh nedavno, hakovana mi je Instagram. Da, i srećom vratili smo ga u roku 48 sati, ali u tom momentu kao, ok, imam ono desetine poruka svakoga dana na Instagramu. Prosto Instagram je deo života svakog od nas. Da, i izvini, odličan je to Instagram profil salona i veliki broj pratilaca, dobar sadržaj i marketing je odličan. To ćemo pričati da, o tome. Da, pa to ja sve sama radim. Bravo. Ali kako sam ja to isto, pošto ja sve što radim, ja mislim u stvari da je ovo isto super biznis savjet za sve devojke koje žele da se oprobaju u bilo kojoj grani biznisa. Ja sve naučim. Ja sam prošla sve kurseve, znači od kursa za vođenje društvenih mreža preko kursa, ne znam, kako da napraviš sama svoj podcast, kako da, ne znam, kako da sponzorišeš objave, kako da, znači o tom kao, ne znam, Google Adsu, o Facebook Adsu, znači ja sam prošla sve. I onda ja to sama radim. To nije najpametnije i ne mislim da tako treba. Isto tako kao što sama znam da napravim sajt, pa to ne radim. Zaista, mislim, ne može čovjek ni sve sam da radi, ali eto, taj Instagram još uvek nikom nisam dala da se time bavi. To radim sama. I nisam tome posvećena koliko bi trebalo upravo zbog tog nedostatka vremena i možda u budućnosti to budem i prepustila nekom, jer zaista to da bi bilo dovoljno kvalitetno mora da mu se izdvoji vreme, ali na primjer i po ugledu na druge, ne znam, poznate svetske kozmetičarke koje na primjer rade najveće zvezde od Kim Kardashian preko svih ostalih, one svoje Instagrame vode same. Ovde samo, ja mislim, u Srbiji popularno da to rade agencije. Ja ne mislim, zato što onda sve to bude copy-paste i nema gubi se autentičnost. Tako je. I nema publika onda osjećaj da komunicira sa pravom osobom. I znam da je mojim klijentima i mojim pratiocima i osobama, znači, koje vole ono što ja radim, jako interesantno što zapravo iza toga elegansa stojim ja. I uvek kad im neko odgovori na poruku koju pošalju u inboxu i oko zakazivanja ili oko bilo čega, uvek im odgovorim ja. I mislim da je njima to zapravo i najzanimljivije. Ne kažem da tako treba i ne mislim da je to najbolja opcija. To je možda isto jedan nedostatak ili neka stavka koju nisam dovoljno razmišljala. Možda zaista to treba da se prepusti nekom drugom, ali sa druge strane je to neka vrednost na koju ja znam da sam sigurno privukla klijente. Tako je. E, i onda mislim, eto, to je za sad tako, kako će biti ali u budućnosti. Ali odlično funkcioniše. Da. I na početku je najteže, a ti si to sama uradila, tako da ne vidim... Ali je najbitnije, izvini što sam te prekinula, najbitnije je obrazovati se. Aha. Znači, ili kad se obrazuješ, ti posle sutra, i ako ja sad, ne znam, poželim da predam nekom, da to radi umjesto mene, ja ću znati šta on radi, jer ja sve to znam. I isto tako mogu da kontrolišem ko mi bude to šta radio. A isto tako i u poslu, znači u kozmetičkom salonu. Ja znam apsolutno sve da radim. Tako da ako, na primjer, zaposlena kaže uveče, ja ujutru ne dolazim, ne znam, iz 101 razloga, razbolela sam se, ne osjećam se dobro, bolesno mi je dete, imala sam smrtni slučaj ili šta god, a mi imamo pun dan, ja uskačem, ja sve završavam, tako da moj posao, dok je mene, nikada neće trpeti. Bravo. I tako da to, u stvari, to je... kako da kažem, osnova uspeha. Da šta god radite, morate to da znate. Jer kogod da radi nešto za vas, vi to možete onda da iskontrolišete, da znate kako treba, da znate kako ne treba i to je osnova opstanka. Pa tako je. Čini mi se da i danas mnogi otvaraju, mnoge žene koje imaju novca, imaju mogućnosti, otvore salon, iako nemaju nikakve veze sa tim, ali zaposliće nekog ko to zna i to baš ne bude dobro. Pa da, to je u stvari još jedna baš onako veliki problem
nisu problem te žene koje otvaraju salone, jasne, nego tu ima jedna začkoljica o kojoj sam ja također razmišljala i pošto ja o svemu tako promišljam i mozgam i pokušavam... Gledaš 3 koraka unapred? Pa da, jer, pa daj, 5 koraka unapred, 5. Uvek. Mm-hmm. I prosto razmišljam o svemu i zaista se bavim svojim poslom i svim aspektima tog poslovanja i gledam i kako drugi rade i menjam iskustva sa kolegama i tako. Nisu problem žene koje otvaraju salone. Nisu one samo problem. Problem je što one otvore salone, a nisu dovoljno kompetentne. I onda da bi nabavile radnu snagu, one su spremne da plate tog radnika mnogo više nego što je njegova realna tržišna vrednost. I one ne mogu da uvide koliko on zna ili koliko ne zna, jer one ne znaju na koji način njega da provere. Mm-hmm. E, onda je to jedno vrzino kolo, zaista, jedan začarani krug, znači one ulože mnogo novca u opremanje tog kozmetičkog salona. Klijenti dolaze, one su tog radnika platile debelo i sve te devojke plaćaju te radnike mnogo više nego što sam ja spremna da platim radnika, iako su kod mene svi radnici odlično plaćeni i zaista i nagrađeni i, kao što sam malo pre rekla, svi su procvetali, znači, ali pravi, mm-hmm, i na pravi način, ali one preplate te radnike, klijent ne bude zadovoljan uslugom, poslodavac, osoba koja otvorila salon, ne bude zadovoljna jer se klijent više ne vraća, tu niko ne bude zadovoljan. Znači, to je jedno vrzino kolo i onda osobe moraju, one budu prinuđene da taj salon zatvore. Mm-hmm. Znači, onda, mislim, prosto to je nešto što je nefunkcionalno, a opet onda na tržištu tim osobama koje su zaposlene u kozmetičkom salonu je kao porasla vrijednost. Onda one idu u drugi salon i onda kažu, ne, ne, ja sam tamo imala platu, ne znam koliko veću. Ali to je zaista enormna razlika i nerealno. I prosto tako je došlo do disbalansa i do deficita zapravo radnika u kozmetičkom sektoru. Evo sad na Instagramu koji je jako, kako da kažem, popularan. Znači, malo prije smo rekli, on je deo života svakog od nas. Znači, stalno iskaču, znači svaki salon traži radnike. E, to je ono što je zapravo, kako da kažem, mnogo veliki problem. Ja se nadam da ćemo taj problem nekako uspeti da prevaziđemo. Mm-hmm. Da. Ti si na dobrom putu za to i ta škola što si pokrenula, mislim da će i to malo da promeni, jer čini mi se da mi u Srbiji nemamo adekvatnu, da kažem, obuku ili školu upravo za tu sferu i tu branšu. Pa svaka čast kolegama, ima nekoliko škola, ali ja zaista mislim da to ne vredi. Uh-huh. S obzirom na moje iskustvo i na iskustvo u zapošljavanju, na iskustvo u tome što sam... Znači, ja ovako stojim glavom i bradom i kažem da to ne valja. Mislim, nisu tu krivi ni predavači. Možda samo način i sistem tog prenosa znanja nije dovoljno dobar. I ja tačno znam iz kojih škola, kad se meni pošalje biografija radna, ja kad vidim da je neko nešto završio, ja to ne zovem. Znači, to nema šanse. Mislim, i tih 5 CV-a koji stignu te biografije, vidim ko je šta završio, ja prosto nemam koga da zaposlim. Mm-hmm. I zaista, onda sam zato i napravila školu i sad evo već ide nekoliko grupa, to je rad u malim grupama, sad još uvek nije krenuo online, to su, znači, od 4 do 6 devojaka i zaista to i treba da bude tako, jer te najbolje devojke koje će biti najbolje u sferi estetske nege lica, one ne mogu da budu masovne. Tako. Znači, ja zaista želim da iznedrim mastere za negu kože i to nije nešto što je masovna proizvodnja, tako da možda će biti uz taj online program, ali to je opet, znači, bit će diploma za delimično osposobljavanje za rad, a ne... Kompletna kompetencija. Mada posle svake naše obuke se dobija diploma koja je zapravo kvalifikacija. Mm-hmm. Ono što isto je jako interesantno da ti kažem, mm-hmm, sad, da je već 2017. godine promenjen zakon, ali još uvek nije kod nas primenjen, kao i mnogi zakoni, da bez kvalifikacije ne može da se drži kozmetički salon. Naprimjer, to je od nedavno, od pre godinu ili dve, primenjeno što se tiče ordinacija za doktore. Mm-hmm. E, tu je zakon zaista rigorozan i primenjen,
ali za kozmetičke salone se nadam da će biti sada, tako da nakon naše škole se dobija validna kvalifikacija i svako sa diplomom Elegance Beauty Akademije će moći da otvori svoj salon na svoje ime. Bravo, bravo na tome. Eto. Zanima me koliko ti je bilo, mislim, sigurno ti je nekad bilo teško, je samo to što si otvorila salon usred vanrednog stanja je teško i treba izaći na kraj sa tima. Da li si je nekad poželjela da odustaneš i šta misliš o odustajanju? Ja, pa meni je uvek teško. Svaki dan je težak, ali ja ga tako ne doživljavam, nego ja to doživljavam kao jednu normalnost. Ja kao kako se probudim ujutro, ono, budim se jako rano. I ono kao, samo kažem sebi, sad ću da pokidam dan, sad ću da rasturim dan, ono kao sve ću da završim. Tako da prosto sa tom energijom ulazim u svaki dan i bukvalno imam viziju, ali sam toliko na zemlji da živim i radim dan za dan. Jedan dan odradim, idemo ujutru u drugi, sutra je novi dan. Eto, to je nekako po meni jedini pristup koji je dobar. Bravo. I koji onako može da se, jer teško je, izazovno je prosto, prosto je izazovno, preduzetništvo je izazovno, u preduzetništvo ne treba da se ulazi ukoliko niste spremni da date 110 ili 130% sebe, da nadmašujete neke svoje limite, tako da to ne može svako, mnogi probaju, mnogi odustanu, najbolji, najhrabriji, najistrajniji opstanu i ono što je zapravo najvažnije za preduzetništvo i za bilo koji granu poslovanja je kontinuitet. Evo ja sam, na primjer, kad sam se preselila u Beograd imala tad, znači dva čak iskustva koja nisu bila ni za priču, mislim u stvari jesu za priču, nego nisu bila za pohvalu. Ali nisam odustala. Ja sam mogla, ne znam, da se vratim u Kragujevac, da odem u inostranstvo, da kažem ja ovdje neću. Ne, ja sam samo, kako da kažem, rekla ne, sad ovaj sljedeći će da bude najbolji. Pa i sad nešto da se desi, ja znam da će naredno nešto što budem napravila biti možda, pa bravo, znači parafraziram, ali još možda bolje nego ovo. Znači nema odustajanja. Prosto idemo napred, borimo se i to je to. Da. I onda rekla bih da na greške ne gledaš kao na greške, nego na lekcije iz kojih nešto naučiš da budeš još bolja. Da, apsolutno. Greške ne postoje. To su sve lekcije, to su sve iskustva. Neke platimo skuplje, neke platimo jeftinije. Prosto mnogo možemo da naučimo iz priča drugih ljudi. Tako. Znači, najvažnije je da slušamo, da budemo, kako da kažem, otvorenog uma, da primimo i druge savete i druge sugestije. Mislim da čujemo, ne moramo sve da prihvatimo, da čujemo, da imamo svest i da imamo širinu. I onda od svakog uzmemo po nešto, onda će i te greške da se svedu na minimum. Jer mislim, možda ja neke greške ne bih napravila da nisam bila tvrdoglava ili da sam bila, kako da kažem, još promišljenija ili da sam bila još širih shvatanja. Nisam, ali dobro, imala sam i mnogo manje godine, imala sam mnogo manje iskustva. Tako je, jako si mlada, u sve to ušla i svaka ti čast na da, tome. Da, ali to hoću da poručim našim gledateljkama koje se upuste u biznis. Znači da nema grešaka. Samo padneš, obrišeš onako prašinu, namestiš se, popraviš frizuru, ideš dalje. Pa mislim... Bravo, zašto me zanima? Svi znamo, i ti si iz te industrije lepote, i svi smo već naučili na te neke dnevne, jutarnje, večernje beauty rutine, šta mažemo, svi znamo kako ide redosled, tonik, serum, krema, šta stavljamo. A mene zanima, koja je tvoja jutarnja rutina ili uveče? Šta radiš da se motivišeš za naredni dan i onaj dan koji ide pred tobom, koji sledi, da budeš jaka, da budeš lepa iznutra kao što si iz polja? To me zanima. Ja, pa da, u stvari beauty rutina... Ti se zalažeš za to u stvari. Da, ti stalno pričaš o toj lepoti s polja, da je jako bitna i unutrašnja kao i spoljašnja lepota. Pa kako ne, u stvari, znači ako nam ta, ako nam to spoljašnje samopouzdanje utiče na unutrašnji osjećaj i obrnuto, unutrašnji osjećaj utiče da ako se lepo osjećamo, odmah reflektujemo nešto još lepše iz sebe. Mislim, ja, za mene beauty rutina je zapravo jedna besprekorna higijena svega. Znači uma, znači moram da bude mirna, znači najveća, znači tajna moje beauty rutine, i ja vam garantujem svih žena koje zaista izgledaju lepo, je mir. Unutrašnji mir,
koji donosi apsolutno jedno samopouzdanje. Znači, moramo da radimo stvari koje su u skladu sa nama samima, da budemo u tom energetskom skladu, da budemo, da čvrsto stojimo iza svojih odluka, da nikad ne radimo stvari na koje smo, na primjer, prisiljene, naterane, koje nisu u skladu s našim moralnim načelima, kodeksima. To je nešto što jako žene urušava. I urušava ih i iznutra i spolja. Znači, ja ne pristajem na te kompromise, ja idem pravolinijski, verujem u sebe i trudim se, znači, da održim tu besprekornu higijenu i tela, uma, duše, kuće, svega. Mm-hmm. Tako da, mislim, znam da gradom kruži priča da je Elegance Beauty Spa zaista jedan od najurednijih salona, ali zaista je meni higijena na prvom mestu, jer je higijena odraz svega onoga što mi zaista jesmo. Tako je, tako je. To je u stvari beauty savet. Mm-hmm. Znači, da dostignemo taj unutrašnji mir, unutrašnji sklad, da se povežemo sa nečim višim od nas samih i da smo uvek, kako da kažem, ucentrirane u balansu, jer kad je žena zadovoljna sa sobom i kad živi svoju misiju, kad živi svoju viziju, kad to ne odstupa od tih svojih kodeksa, načela, kad je ostvarena poslovno, pa ne može da ne bude lepa, kako da kažem. Tako je. Ona ne može, ona može i sa nekom mnogo jeftinijom kozmetikom, šminkom, ne mora ni da ima veliki novac. Znači, žena kad je zadovoljna, kad je čista u duši, ona prosto je lepa sama po sebi. Mm-hmm. Bravo. A kako ti održavaš taj mir? Koji su tvoji trikovi, tajne? Da si stalno tako smirena i da... Pa, upravo sam rekla, do toga sam i došla. Mm-hmm. Nisam uvek bila, ja sam bila i brza i hitra i, mm-hmm. i skoro sam bila drugačija mm-hmm. u mladosti, ali nekako me vreme izbrusilo, nekako sam došla do te svoje samospoznaje, mm-hmm. Radila sam na sebi, obrazovala se, mnogo mm-hmm. sam čitala, mnogo sam se popravljala, evo i dan danas se popravljam i upravo sad mogu da se nadovežem na filozofiju mog salona koja se oslanja na japansku tehniku popravljanja stvari koja mm-hmm. se zove kintsugi mm-hmm. i na primjer u mom salonu isto sam nailazila kao na osobe koje nisu, koje me prate samo onako da bi me videle, da bi bacila oko šta radim, a koji se ne bave mojom suštinom, jer ja zaista sve što radim, sve mora da bude smisleno i ništa što sam uradila nije bez smisla, mm-hmm. samo što neko može da vidi taj smisao, nekad ja i opišem smisao svega toga, ali nekad neko neće ni da čita, bude mu preobimno. Zapravo okačila sam svoje slike koje su odrađene na neki umetnički način i koje su predstavile moj lik koji je zapravo... pun pukotina mm-hmm. koje su posute zlatom. Da, zlatni ožiljci. Zlatni ožiljci, znači žena sa zlatnim ožiljcima, znači to je zapravo zaštitni znak elegansa mm-hmm. i on predstavlja tu kintsugi tehniku da u Japanu su, u drevnom Japanu, i to i dan danas je jako popularna tehnika, polomljene predmete su nalivali zlatom. Mm-hmm. Tako da oni nakon tog svog pucanja i tog loma, kad ih preliju tim zlatnim prahom ili nekim drugim plemenitim metalom, dobiju još na veće vrednosti. Ja sam tu filozofiju popravljanja prenela na Elegance, jer svi smo mi pomalo slomljeni. I na taj način ulazi zapravo svetlost u nas. Sve naše boli, neka posrnuća, nas zapravo čine jačima i oplemenjuju nas. Zapravo ti krahovi, padovi, pogrešne odluke i izbori, znači uvek svako od nas ima dva puta. Možemo da postanemo bolji i plemenitiji, znači da odaberemo tu svetlu stranu života, ili možemo odabrati crnu stranu, da uđemo, ne znam, u poroke, da postanemo ogorčeni na ceo svet, da postanemo mrzovoljni, zlobni, zlonamerni. Ja sam se... odlučila i uvek idem tome, jer ja sam dete sunca i dete svetla, idem tom belom stranom, tako da sam to želala zaista da ponudim i
ženama koje dolaze, i ženama i muškaracima, ima dosta i muškaraca, koji dolaze u moj salon i stalno ih podsjećam na to. Znači, šta god da nam se desi, znači, to iskustvo nas toliko oplemeni i mi zapravo u Elegansu te bore, kako žene stare, te njihove ožiljke, različite nepravilnosti na koži kojih se one stide, koje žele da uklone, tretiramo, negujemo, pokušamo da ublažimo, ali zapravo negujemo autentičnost žene i osnažujemo žene da budu to što jesu. Da ne beže od sebe, da ne idu u neke ekstreme, da menjaju lični opis i tako dalje. Ja sa svakom ženom zapravo popričam malo onako i psihološki. Psihološki, tako. Da, zato što je to mnogo je važno da se držimo zajedno. Znači, žena ženi nije vuk, da ojačavamo to nekako zajedništvo, da se podržavamo, da se osnažujemo zajedno. Jer prosto život je jedan i mi svi nekako imamo taj isti put. Kako da kažem, imamo uspone, padove, život nije pravolinijski. Mm-hmm, tako je. Tako da prosto puno je izazova, moramo da shvatimo da smo mi samo, znači, mrvice u ovom moru života i da prosto, eto, tako sve doživljavamo i da se držimo zajedno. Bravo. Divan mi je bio razgovor sa tobom i lepo mi je da završimo baš ovako sa ovom pričom koju si rekla sad za kraj. Tvoja energija je prelepa. Hvala, ne znam da li to može da se osjeti ovako kad budu gledali, ali stvarno tvoja smirenost i tvoja energija je prelepa, a i ti fizički. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala sam se postizala. Hvala ti na ovom razgovoru. Želim ti puno uspeha. Hvala i verujem i u tebe i mislim da je ceo svet tvoj. Ali stvarno. I hvala ti još jednom. Ja sam uživala. Hvala.